ime tih mladih ljudi, ja bih volela da vi sada, pošto smo počeli, zapravo hteli i pričamo sve vreme, ovo zapravo priča i o Slobodnom univerzitetu, jer su to Pa njegove sve je ovo ideje. slobodni univerzitet, Tako je, da naravno. kažete tim mladim ljudima na koji način oni mogu, eto, prosto da se vama priključe i šta oni mogu da dobiju od vas. Trudimo se, ali kažem, nemamo dovoljno logistiku. Nama treba više snimatelja i više Da li vam montažera. trebaju dobrovoljci? Evo, ljudi, Trebaju nam da li ste dobrovoljci. čuli? Evo, Slobodnom mislim. univerzitetu su potrebni dobrovoljci. Ukoliko je neko zainteresovan da da svoj Da, doprinos, i neka se obrati, imaćete dole link kome da se da, obratite. ako Zašto neko da ima ne? recimo kompjuter, zna da radi na Da. Premieru montažu i zna da snima, ima kameru, mi ga, tačno mu ja dam čoveka kod koga će da ode, lepo to snimi, izmontira, stavi na sajt, eto. A Da se razumemo, tu za sada nema love, je li tako? Pa Ali nema, u svakom mogu osnovni slučaju, troškovi da se da. plati, ja imam penziju preko 40.000 i mogu sad da platim recimo prevoz. Pa da, zašto to je dovoljno za prevoz, za Dragi bure i za profesore, to? Pa pritom da. ste imali one, ja moram da...